Veliki šef je za drugarima poslao pismo i obavestio ih da će birati najveću kukavicu među njima. Ovonedeni vođa Sanja Grujić je reč dala Mikiju Đuričiću. Po meni Viki i Marko, ne mogu da sastave nedelju dana pomire se. Treća kukavica je Dejan, iz razloga što je video neke stvari, ali neka bude ša, jer nije mogao da se skloni otare, rekao je Miki. Što nisi naveo Dalilu i Cara, pitao je Marko. Zato što sam u sukobu sa njim, je li ti mamu? Evo, od sada sam sa tobom u sukobu. Ja mislim na njih, a ti se pališ. Počeo je da se dere Miki, a obezbeđenje je odmah uletelo u belu kuću.